Ja bih takođe na početku se zahvalim. Stvarno, ovo jeste jedan opširan, iscrpan izveštaj i smatram da to jeste hvale vredna praksa. Međutim, pridružujem se svim mojim manjkavostima koje je iznala koleginica pre mene, a ja bih dodao još jednu manjkavost ovakvog izveštaja, odnosno vremenskog perioda o kome mi razgovaramo. Mi imamo izveštaj od aprila do juna ove godine, sad smo u oktobru. I na taj način, kada mi razgovaramo o izveštaju, a toliko je već vremena prošlo između njega, a pogotovo nekoliko ključnih sednica parlamenta, meni prosto nije u redu da onda da mi nekoliko meseci kasnije govorimo o izveštaju koji više ne odslikava realno stanje u oblastima o kojima govorimo. Na taj način se na jedan prosto indirektan način umanjuje kontrolna uloga i funkcija ovoga odbora. Ja bih voleo, i sada ću govoriti malo i o tome, šta vi u ovom izveštaju spominjete, ali kao da se tek radi na tome, a mi već imamo situaciju. Vi ste spominjali ovde da je u ovom izveštaju da se radi na nacrtu izmena i dopuna zakona o planiranju i izgradnji. Mi svi znamo da smo u julu imali sednicu na kojoj su, nažalost, te izmene i dopune usvojene. Ja mislim da bi onda bilo u redu da se u ovom izveštaju prosto on dopuni i da se vi pohvalite, s obzirom da smatrate da je to dobra stvar. Za mene to nikako nije dobra stvar, jer izmenama i dopunama koje su usvojene, bukvalno svaki poslanik vladajuće većine koji je glasao za te izmene i dopune je onemogućio potencijalni prihod od po nekoliko miliona evra za budžet i Republike Srbije, i za budžet pokrajine, i za budžete opština. A u ukupnom iznosu, to je potencijalnih 10 milijardi evra koje ste vi odlučili da nećete i da ne pripadaju više građanima. I ono ovde spominjem, to je zato što ste izglasali nešto što su vam svi ukazivali da ne treba, a to je omogućili ste besplatnu konverziju zemljišta iz prava korišćenja u pravo vlasništva. Na taj način ste raznim investitorima, očigledno bliskim vlasti, omogućili da tripliraju imovinu firmi koje su kupovali u stečaju, bez namere da pokrenu odgovarajuću proizvodnju i privrednu delatnost u tim firmama, nego su čekali da im neko omogući i pokloni zapravo to zemljište i da im poveća vlasništvo koje imaju. Na taj način, ovim izmenama i dopunama su oštećeni budžet i oštećeni građani za bezmalo 10 milijardi evra. Ja smatram da je to pogrešno. Vi ako smatrate da je dobro da građani budu oštećeni, molim vas da lepo to sledeći put i stavite u sam izveštaj. Takođe, baš zato što mi sada u oktobru razgovaramo o nekom izveštajnom periodu od aprila do juna, tamo se spominju onako pomalo i radovi na nekim drugim stvarima, kao što je nešto što se već dešava, što verujem, ako smatrate da je dobro, da bi trebali da se pohvalite time. To je, na primer, lex specialis vezan za Expo izložbu Beograd 2027. godine, koju ćete, prosto u tom smislu, sprovođenje projekta je na vama, Ministarstvo finansija je u tom smislu delom nadležno, ali mi bismo trebali da govorimo i o tom nacrtu, jel da, u izvršu bi trebalo se spominje, i šta vi mislite o tome, i sad ću da dođem na toga, zato što suštinski tim predlogom, po meni, u kojoj će se opet uskoro razgovarati na sednici u Skupštini, se legalizuje korupcija u građevinarstvu, omogućava se opet da planiranje i izgradnja svih objekata, izložbenog salona, sajma, poslovno-stambenih kompleksa, linijske infrastrukture, da se opet radi mimo planskih i urbanističkih dokumenata, zato što će gotovo za svaku lokaciju da se usvaja prostorni plan područja posebne namene. Ali ono što je još važnije, na način na koji se radi, kako vi planirate da se radi Expo, zaobilazit će se i zakon o javnim nabavkama. I opet, ovde ću posjetiti na famozni član 14 predloga zakona koji je već ušao u proceduru. Samo da pojasnimo zarad prosto građana, tim zakonom se omogućava da država Srbija osniva privredna društva koja će biti u vlasništvu Republike Srbije, ali verujem da će izvođači radova biti privatne kompanije. I na taj način ćete nekim privatnim kompanijama, i samim tim to je već signal za potencijalnu koruptivnu praksu, omogućiti
da zapravo imaju poslove vredne i po nekoliko miliona evra. A za realizaciju datog projekta naša država se zadužuje, evo već sada, za milijardu evra kredita u naredne tri godine. To je stvar isto takođe koje bih voleo da čujem šta je mišljenje ministarstva o ovome i kako oni vide to i da li će i kako će možda to što možemo da zaobilazimo zakon o javnim nabavkama, to jest što omogućavate da se zaobiđe zakon o javnim nabavkama, uticati možda i na kvalitet radova. Jer ako neko dobije nešto mimo javnih nabavki, stvarno možemo postaviti pitanje kakva će onda biti i kontrola i nadzor na izvođenju tih radova. Ono što je meni ovde zanimljivo, i sad ću napraviti poveznicu sa nečim što ima u vašem izveštaju, jeste da ste vi u izveštaju, inače između ostalog, spominjate da ste pripremili zakon kojim se, jel da, neutrališe, odnosno ukida zakon o posebnim postupcima radi realizacije projekata izgradnje i rekonstrukcije linijskih infrastrukturnih objekata od posebnog značaja za Republiku Srbije. Taj zakon je bio na snazi, znaćete bolje od mene, dve i pol godine. Isto je omogućio da se radi mimo javnih nabavki, da se poslovi dodeljuju tako što se ministarstvo direktno dogovori sa nekim. Ukinuli ste taj zakon posle dve i po godine na ogroman pritisak Evropske unije. Čak se i na drugom odboru za evropske integracije nadležna ministarka hvalila kako je to sada dobra stvar i kako to uspeva da nas približi pristupanju Evropske unije. Ukinuli ste taj zakon nakon dve i po godine, nakon što ste dodelili već poslove na izgradnje linijskih infrastrukturnih objekata, očigledno investitorima, izvođačima koji su bliski vlasti, a sada isti mehanizam ubacujete u novi predlog zakona. Ne ide kroz vaše ministarstvo, ali ide kroz ministarstvo financija i tekako će imati poveznicu sa vašim ministarstvom. I mene to podsjeća na nešto drugo što smo mi imali i što je bilo isto na jedan sličan megalomanski koruptivni projekat od pre 8-9 godina, a to je Beograd na vodi. I tada se isto jednim lex specialisom Beograd na vodi izuzeo Savski amfiteatar iz prostornog i urbanističkog planiranja grada Beograda, poklonilo se najvrednije zemljište u centru Beograda takozvanom investitoru, grad Beograd i država Srbija se zadužila i obavezala da sredi saobraćajnu i drugu infrastrukturu do linije projekta, preneli smo na sebe troškove premeštanja železničke stanice i autobuske stanice, sve se radilo mimo javnih nabavki, čak ni to nije bilo dovoljno, nego se izvršilo noćno rušenje u Hercegovačkoj i podsjećam, kao posledicu tog rušenja je čak premenio i čuvar jednog objekta. I šta je rezultat posle 8-9 godina? Otprilike da su grad Beograd i Srbija poklonili gotovo milijardu evra kada se obračuna sve što smo uradili, a šta je Srbija dobila kroz taj projekat? Za ovih 9 godina samo 6 miliona evra. To znači da gotovo svaki građanin Srbije skoro dobio za malo po evro od jednog takvog projekta koji je najavljivan kao nešto što će napraviti privredni bum i privredni razvoj Srbije. Ovo što vi sada radite sa izložbom EXPO u potpunosti podseća na Beograd na vodi, zaradu i nikakvu korist neće imati, nažalost, građani Srbije. Novac kojim se zadužujete, na primer, i opet će doći nama na sednicu, dva predloga zaduženja upravo da bi se izgradio nacionalni stadion na teritoriji i oko teritorije EXPO-a. Taj novac je mogao, na primer, da bude iskorišćen za izgradnju kanalizacije. Podsećam, negde oko 50% domaćinstava u Srbiji nemaju priključak na kanalizacionu mrežu i nemaju odgovarajuću kanalizaciju. Umesto da rešavamo to, vi se zadužujete za projekat kojim ćete parama mimo javnih nabavki dodeljivati radove izvođačima koji su bliski vlasti. Mi već imamo primer Beograda na vodi da Srbija i grad Beograd nisu imali nikakvu zaradu od toga i evo opet sada se crta isti mehanizam, isti obrazac rada da se radi mimo javnih nabavki, nešto se najavljuje kao fenomenalno, ekskluzivno, a zapravo građani Srbije nažalost neće imati ništa od toga. Ja bih voleo da čujem na vaše mišljenje upravo o ovim radovima. Hvala vam.